gdje ste bili ljudi, ja sam srpski gamer, dobrodošli na ovaj klip i danas će igramo GTA 4. Da, ljudi, GTA 4 će igram. Kao što vidite ljudi, GTA 4 sam ja mislim bio skinuo. Pa znam da je bilo pre par dana, to je sigurno. E sad tačno kad, moj brat je bio rekao da će izbriši GTA San Andreas, ja ga pitam što? Već onako, glupi. I on ga izbrisao, ja se vratio, pošto sam bio u Rumuniju s folklorom, ja se vratio, on GTA 4 instalirao. I ja hoću da ga snimam, hoću i sad sam krenuo ljudi da ga snimam. Dobro ljudi, ovo je početna misija, šta to, aha, da povećam svetlo. Ovo je ljudi početna misija. Tako da... Mnogo je teže da se vozi ovako nego na GTA San Andreas. Frame dropovi. Evo mi ljudi na mjesto gdje treba da dođem. A GTA San Andreas što je bago. Nije mogu bukvalno da se igre. Da prematim ovo što oni pričaju. Okej. Evo nas u našoj novoj kući. Dobro. Bre, ajde. Labati. Dobro, znam da imam krevet. Wow, imam krevet. Nisam znao. Stvarno nisam znao da imam krevet. Hoćeš li? Evo imamo misije kod Romana. Evo piše da... Ja nas ljudi ovdje da sačuvam. A vi čekajte. Da, ako umrem da ne izgubim kuću. I evo nas ljudi nazad. Kao što vidite sačuvao sam. Ovdje malo dole. Wow, ulica. Hoću šlabati. Wow, imam prodavca preko puta kuće. I to kakvog prodavca. Ljudi, ja imam dva svijeta. Imam jedan što igram ovako dok ne snimam i imam jedan dok snimam. Tako da... frame dropovi. Ajde uzmemo bilo koji auto, samo da odemo po najbrže auto u igrici. Barem po meni. A najbolji mi je FBI auto. Što me živcira ovi frame dropovi. Izvinite ljudi zbog ovog naglog prekida. Znači evo ga taj auto. Nisam da gledati kako vazim do tamo. Barem po meni to najbrže auto, ako je po vama, a vi mi napišite u kom. Te obeležimo ovdje kod Romana da odemo. Što može ciru više ovi frame dropovi. Tu se još negdje skucam. Još mi samo i to fali. Čuo nam se mi neko zove. Evo nas, tu smo došli smo kod Romanove garaže. Da vas ne bi smarao s ovim videom da ga ja premotam sam. Evo premotam sam. Kad prijam. Samo rođemo kod njega u auto.
Znači ljudi, ako niste znali, Niko Bilić u stvari Srbin. Evo, rekao je, ti si dobar u ovoj igri. Nevjerovatno. Čistač naravno, je rekao. Ajde, znam. Trebamo dalje. Sad imamo Romana. E sad, ljudi, sad smo dobili telefon. Znači, sada ćemo opet na misiju da idemo kod Romana. Samo se da se okrenu. Poslije idemo malo kod milicajaca, pa ćemo malo da ih rokamo. Zašto sam ja izašao iz... Uđi u taj auto. Šta ja sad to treba radim? Dođem ovdje i... Nađemo neke lepradi. Ma beži tamo šta će mi radi. Evo ga, Roman me zove. Koliki frame drop, ljudi. Backspace. Evo, backspace. Zašto uvijek izađem iz auta? O, sad ću te zovem Roma, ne vodi se. Mani me sekretara, molim te. Idemo mi kući ovo da se čuvamo. Prilike, ja mislim. Wait out again. Aha, evo me ovdje. Enter, enter. A sad treba zovem Roma. Ovdje treba ja da zovem Romana. Gdje se treba da idem? Evo ga Roman. Trči, trči. Sad begamo od nekog moksikladi. Ne lupetaj, mora se ubijamo sa ove budale. Mora da im pobegnemo. Sad znam šta treba. Ulebati pa beži tamo be. Frame dropovi. Izvinite ljudi, stvarno zbog ovih frame dropova. Pošto... Ćao panda. Tiše molim u pozadinu. Ušao panda. Još hoće to malo tiše.
ću bez suvišnih komentara. Suvišni komentar. TV Miško. Ajde, beži napolje. Ajde, izađi napolje, bre. Ti još ne znaš di ćeš. Što ješ putem, bre? Sad će se prvi. Ton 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 ton. Ovo će šlabati. Oći, sad idemo u kući, odmah sačuvamo. Ovih naših $55. Mene je to neko zvao ili je to nešto niko bi rekao? Joj, ima sreće što nemam pištolj. Što ću da mora da rokam policajce. Ali opet ću da radim pištolj, imam sreće. Velike sreće. Izvinite ljudi ako nešto čujete u pozadinu. A ja ću se vrnem kada ovo se... Danas ljudi, sačuvao sam igricu. Sad ću malo ovako da šetamo da ne bi bagalo od trčanja. Vidite, da bagačem počnem da trčam. Znači kad hodam, malo manje bagam. Uri bre, malo bre, konjino bre, jedna bre. Češ da se bijaš bre možda, a? Sad crknim bre majmunu jedan. Češ jednom na kolan da te nabijem. A? Pitam te nešto, majmune jedan. Ti gledaj da li će sljedeći put da se kačeš sa čika srpskim. A nas ljudi nazad. Baba bi bila ušla u sobu. Inače ljudi, moram nađem neke milicajce da ih roknem. Treba mi pištolj. Ovo mi se sviđa. Eno ga milicajac. Nema nikog. Ovo je sa prske. Ovamo nema nikog. Ali ovo je milicajski auto i smanji to. Ovo je milicajski auto, stalno tu stoji. Neće uđe unutra. Sad ću im rohnemo, sad ću im uzmem auto. Ima da mi jure. I ja, sad ću im razbiti staklo.
Nema nikog? Nema? Ima. Džabe. Čarno sam im već auto. Da ljudi, da vam ja pokažem. Smanjite. Da vam ja pokažem lokaciju gdje se to tačno nalazi. Snimam. Čuje se to. Kao je panda ne uzme slušalice, stavi na uši. U moru onda počava. Uf. Evo lokacija, tačno. Wild. Ja u drugu kuću ušao. Pogrešio sam kuću ušao, evo. To je ta lokacija. Evo ga auto, ljudi. Evo mi, ljudi. Sad ću malo da pojačao sam. Sad se bukvalno sve čuje. Oj sam Miško, di si pošao da ga si mu radio. A milicijski auto što se ne čara. Plaćamo svetlo. Da idemo kod Romana na još jednu misiju. Aj ovdje ne kaže odatak. Ode bandera. Idemo kod Romana. Gdje si Roman, brate? Ti si problem. Sad kad vas uvaćim. Roman Skar. Jeste, brat, imao pravo. Tek sam se sad setio za radio. Krenuo radio, ja meni. Pogasio sam, ne brini se. Up, down. Šta sad? Mislim da treba da izađem napolje, pa da. Valjda. Sad će vidimo. Ovo ne treba da sedim još u auto. Koliko još treba da sedim u auto? Aha. Padaj bre Miško. Ode pošta.
Smanji malo. Jedva sam ga negdje roknuo. Previše pričate, budite zadovoljni zašto vas vozim kući. Si normalan, bre. Ovi milicajci neće još da im uzmemo oružje. Ču da im uzmemo, ali još. Ne smiju. Aj, čao, bre, ne mora da mi pričaš sad još. Roman mi da like. Šta me zove sad Roman? U Miškoli, slučajno sam roknuo nekog. Sad je milicija da mi uri, ili neće još? Samo ne znam kako da ubijem milicajca, a da on mene pre tog ne ubije. Sad ću to roknem, majstore. Če smiriš živce. Jel bre, pa šta me ti gledaš, a? Ćeš ti bati? Leba ti bre, pa vati ga više. Đubre jedno tebi bega. A sad dole legneš, a? Sad legneš. Ljudi, ovdje može se kupuje pizza. Ovdje sam, verujte mi, na prvi put sam ja na ovom mjestu. Pusti se dole, Romane. Ja, Romane, niko. Ups. Ajde, uđite u taj auto, ja da vidim da li ovdje ima neki par, nema par. Sad mi treba da idem da se obučem, to mi je misija. Tako. Gledam da se ne lupim negdje i gledam u mapu gdje je prodavnica. I koči. Ovuda. Ovdje da kočim i sad skrećem ovako. Sad izađem napolje, uzmem auto, roknem 2 puta. Jer ste se još u auto. Mislio sam da ga roknem kao da ga udarim. 1, 2. Evo nas u prodavnicu. Wow, prodavnica. Šta da uzem? Uzet ću moje farmerke. 24. Može. Ostane mi 90 i uzmem možda da ili da. Neću uopšte uzim kapu. Ajde, izađi. Izvinite ljudi ako ste nešto čuli u pozadini.
Prošao sam misiju. Jeste da uđemo unutra, prvi možemo da mi da pare. Ubije. Biskota kad nije za život. Gdje si romanete, bra? Pričaj samo ti. Dosta. Ups, slučajno, namjerno. Sam juri miliciju. Au, srim ti se na miliciju, ja. Sam mora da im begam. A neću namjerno da kucam šifre. Rekao sam da neću da kucam šifre. Znam kako ću da im pobegam. Diš se bre, budalo. Trči. Ovako ću ja njima da pobegam. Siđi ako smiješ, ajde. Ajde. Ajde ako smiješ. Izvinite ljudi, stalo mi snimanje. Ajde sad za mnom ako smijete. Sad ću pobegam čiča. Samo moram iz ovog ovdje kruga da izađem. Sad je meni mogu duže Samo mora begam u vodu. Brže. Jola, batine, seri da me jure sa vozila na vodu. Tu majstori, sa mene nađite. Sad ne da me nađete to majstori. Sad begamo nazad. Šta meni? Ja bi mogu u vodu. Da sam i onako i došao. I tamo odemo sa čumu i odjavim klip. Nažalost. Ima jedno. Pa, znam da ima preko 10 minuta. To je sigurno. Ima tako, 20. Tu negdje. Što pliva. Mitchell. Grupa Miško izgleda čičima dejt. Bam, kad gurnem jednog. Aj sad. Kaj, si biješ sam? Uf, Miško, ovo ti nije trebalo. Ovo meni nije trebalo, begi, budalo, begi. Samo da begamo, da ne ciljamo na jednog i da ga roknemo sa nogom, s rukom, s drugom rukom, opet noga i bega. Pošto, gledajte koliko je malo snage ostalo. Samo da begam do moje kuće. Pa begaj bre, vate šprint. Vaj, sad mi lišti pršinu. Opa Miško, op. Otvaraj bre to brže bre, majmune bre, jedan bre. Gledaj ga, uf, pidero ja.
Sad ću da te skršim labati tvojeg. Ćeš da smiriš živce više. Majmune brez jedan. Jo, ovi će me zakolju, ovi će me zakolju, ovi će me zakolju. Begaj, begaj, begaj. Kući, kući, kući. I to je bilo to, ako si svidio ovaj klip, postavite like, share, subscribe i ćao.